Birajte pudere koji su namenjeni za vaš tip kože, a ja uvek volim da ga malo razblažim sa nekim proizvodom koji ima dosta sjajnu završnicu, jer će na taj način puder izgledati mnogo svežije i elegantnije na koži. Puder nanosimo uvek od centra ka spolja, zato što želimo na periferiji lica da bude što tanji sloj. Kada nam na kraju ostane jako malo proizvoda na četkici, možete ostatak pudera razvući po vratu kako bi se boja lepo usaglasila i sa dekolteom. Vrat nam je uvek svetliji zato što je u senci. Takođe, nemojte puder stavljati na regiju podočnjaka zato što tu dolazi korektor. Pri odabiru korektora treba će vam 2 nijanse, jedna u boji tena za prikrivanje nepravilnosti i druga malo svetlija za regiju podočnjaka. Svetliju nijansu korektora slobodno prevucite malo i po centru lica kako biste posvetlili taj deo. I utiskujemo blenderom. Prelazimo na kremaste konture, koristite neku sitnu četkicu i nanosimo samo tamo gde nam pada senka, to je ispod jagodične kosti, malo ispod vilične kosti, nikako na, da ne bi delovalo kao brada, i malo na regiju slepočnica i čela. Proizvod lepo rasporedite na ruci i onda ga ravnomerno uzmite sa sitnijom četkicom i tako ćete mnogo lepše i brže i naneti i izblendati proizvod. Prelazimo na kremasto rumenilo i isto razmazujemo proizvod lepo po ruci. Istom četkicom ga ravnomerno uzimam i tapkam iznad kontura. Za sve kremaste proizvode obavezno koristite sintetičke četkice. Znamo da smo trenutno u eri blush blindnessa, tako da nanosimo još jedno rumenilo kremasto i u pitanju je šimerasta formula, tako da će nam dodatno pojačati ovaj glow. Ovu svetliju i glow nijansu slobodno prevucite malo i na obraze, ali pazite da ne dodirnete proširene pore.